Vlada Aleksandra Vučića obeležila je godinu dana. Toliko je prošlo od kada u toj vladi nema Saše Radulovića. Gospodine Raduloviću, kako ocenjujete rad ove nove vlade u poslednjih godinu dana? Čist jedan. Ništa od stvari koje su potrebni građanima Srbije nisu radili. Znači, ključni problem, ključno pitanje je uvođenje reda, dovođenje u red partokratije, sprečavanje korupcije, napravljanje sistema koji funkcioniše. Umesto toga imamo prenemaganje preko malih ekrana, smanjenje penzija, smanjenje plata i padanje standarda građana, znači praktično nigde nije uveden red. Sad, ja bih voleo da to nije tako, ali građani dovoljno da se osvrnu oko sebe, da vide da li iko dobija posao, a da nije preko stranke, koji ljudi nam vode i lokalne samouprave i javna preduzeća i ko su ministri, to je, ja mislim, dovoljno. Ajde vas pitam sad, povodom godišnjice vlade, u istom danu su objavljena dva intervjua, mini intervju, odnosno prenete izjave, i sad imamo premijera koji kaže naš uspeh je za pojedine evropske zemlje nedostižan. Budžetski deficit je u prvom kvartalu ispod 3%, što je uspeh koji ni pojedine evropske zemlje ne mogu da dostignu. U istom danu ministar finansija kaže da je dug Srbije porastao za 55 milijardi i to pre svega, kaže da u prva tri meseca porastao za 55 milijardi, od čega je 21 milijarda korišćena za pokrivanje deficita. Dok premijer kaže da je deficit smanjen. Kako vi to vidite? Pa, premijer takođe obećavao da neće smanjivati penzije pred izbore poslednje. Premijer je takođe govorio da će Beograd na vodi biti gotov za 4 godine. O njegovoj izjavi da će svaki objekat na maketi biti gotov do tada. Tako da ja mislim da se ne možemo pouzdati ono što premijer govori. Kad pogledamo izvršenje budžeta za prva dva meseca, treći mesec do danas nije još objavljen, znači ono iz marta meseca, pa ćemo vidjeti kako to izgleda, vidimo da imamo smanjenje rashoda i smanjenje prihoda. Poreski prihodi su manji u odnosu na prihode pre godinu dana. Šta to znači? To znači da imamo pad proizvodnje i manje poreske prihode, jer kad smanjite potrošnju, kao što je Aleksandar Vučić uradio, i to peti put do sada, i podignete poreze, kao posledicu dobijete manju proizvodnju i manje poreske prihode. Tako da ono način na koji su odnosno došli do manjeg deficita u prva dva meseca je tako što su paralelno sa padom prihoda obarali rashode. I to vam je jedna spirala koja vas vodi ka dole. Sve manji rashodi, posledično vuku još manje prihode i praktično se urušavamo. Privatni sektor nam se raspada, tako da ni jedan ozbiljan pokazatelj nije tu. Pokazati samo brojeve da je 3% manje od planiranog, to je na osnovu toga što smo uzeli velike dividende od javnih preduzeća, znači Telekom je platio dividendu, Pošte su platile dividendu i to su ta javna preduzeća morala da se zadužuju kod banaka da bi mogli da isplate papirnu dividendu i da prikažu te prihode u budžetu, jel? I s druge strane, drastično su smanjeni rashodi u odnosu na ono što je planirano, što će dodatno pogoršati situaciju. Sad, pomenuli ste na početku veliki problem u penzijama, tačnije da je premijer najavio, odnosno isproveo smanjenje plata i penzija. Sa druge strane, vi ste svojevremeno govorili kako u Srbiji 700.000 ljudi radi u javnom sektoru, od čega je 100.000 zapošljeno preko veze. Ako ne grešim, vi ste govorili tu i o nekim subvencijama države javnim preduzećima i pravili poređenje između tih subvencija i troškova koji nastaju zbog partijskog, odnosno prevelikog broja zaposlenih u javnom sektoru. Kakav je tu odnos uopšte? Znači, Aleksandar Vučić je predstavio smanjenje penzija kao reformu. Smanjenje penzija nije reforma. Prvo, smanjenje penzija je protivustavno, to i nemoralno, jer penzije nisu socijalna davanja, penzije su imovina, ljudi su odvajali doprinose od svoje plate i na osnovu toga dobijaju penziju. Ali ako ne grešim, kod nas se penzije isplaćuju iz budžeta, ne iz fonda. To nije problem penzionera. Penzioneri su odvajali doprinose. Šta je država radila sa fondom, kako ga je slupala, doduše to i cena ratova 90. godina, koji su potpuno urušili penzione fondove, ali to je sad priča za jedna potpuno druga tema. Suština je da smanjili su penzije. Na penzijama je premijer uštedeo 210 miliona evra na godišnjem nivou. Sa druge strane, na subvencije Vučić godišnje troši 1 milijardu evra. I onda vidite da to je jednostavno potpuno nesrazmeri. Znači, govorite kako je važno smanjiti penzije, a s druge strane bacate novac na subvencije. Drugo pitanje je pitanje partijskog zapošljavanja. Znači, imamo oko 15% partijskog viška u javnom sektoru.
Kako ste izračunali to? Pa gledali smo po različitim sektorima i gledali koliko otprilike ima viška u odnosu na parametre koji se koriste za ocenu tog sektora, recimo u uspešnim zemljama na zapadu. Najveći višak imamo u javnim preduzećima i on ide daleko iznad tog 15%, manji višak imamo u nekim drugim sektorima. Mi nemamo viška lekara ili viška prosvetnih radnika. Mi imamo viška partijskih kadrova uguranih na izmišljena administrativna radna mesta. Ali recimo da 15% je otprilike godišnji trošak za njih, je oko milijardu evra. Znači, milijardu evra trošimo na partijsko zapošljavanje, nešto što ne bi trebalo se radi, milijardu evra na subvencije, milijardu evra smo dali na spašavanje ovih paradržavnih banaka, Agrobanke, Metals banke, Universal banke, a s druge strane predstavljaju smanjenje penzija od 210 miliona evra kao reformu i kao spasonosni potez za državu. To jednostavno, mislim, prosta matematika vam govori da je to jedna besmislica. Ono što se zaista dešava je, Aleksandar Vučić nije u stanju da štedi tamo gde treba da se štedi, na partokratiji, odnosno na sebi, jer time bi urušio mašineriju koja ga drži na vlasti. Ali treba čekajte, reći, realno je moguće da on sada krene. Evo, recimo, on sad čuje da ga vi kritikujete i kaže, ok, otpustit ćemo 15%. I kada bude krenuo otpuštenje 15%, realno je da neko kaže, ali on sada otpušta neke koji su se ranije zapošljavali, koji nisu partijski, nego su stručni. Kako odabrati? Kako odvojiti žito od kukolja? Ja sam ovo rekao pre nego što sam ušao u vladu. Znači, nekad sam bio u vladi, nego pre nego što sam ušao u vladu. Tad sam mu objasnio čitav koncept i napisao to, vaši gledalci mogu to da pročitaju na mom blogu, imam jedan tekst u kome sam tačno napisao šta treba se uradi. I to je i program pokreta dosta je bilo, baziran na tome, znači mi politiku nismo promenili. I pokazao sam kako se to radi kad sam ušao u ministarstvo. Znači, prvo napravili smo sistematizaciju radnih mesta, jer ne otpušta se višak tako što u kafanu odete pa sa spiskovima kažete ovaj može, ovaj ne može, jel? Nego se napravi sistematizacija radnih mesta i uspostave se kriterij. I za svako radno mesto se odredi i šta... Ali šta opet, te sistematizacije praktično bi sprovodili partijski kadrovi. E pa, ako se to javno objavi, onda bi ljudi mogli da vide pre nego što se to sprovede kakvi su kriterijumi uspostavljeni. Ono što rade je upravo ovo što vi govorite. Znači, oni naprave tajno i tajno to sprovede. Niko to ne može da vidi i na kraju samo kaže, evo, oslobodili smo se viška. Mada ni to ne rade, zato što ih to košta. Košta će ih i nekih partijskih kadrova. Vučić to ne može da sprovede, jer to znači demontažu sistema na čim vrhu sedi. I nije ovo pitanje samo za Vučića, jer nije Vučić na vlasti na svim nivoima. SNS nije na vlasti u pokrajini, na primjer. Nije na vlasti u mnogim lokalnim samoupravama. Sve stranke koriste iste mehanizme. Guraju svoje kadrove u javni sektor na izmišljena administrativna radna mesta, to svi znaju i radnici u javnom sektoru takođe, i imaju burazersku ekonomiju, odnosno privatne firme povezane sa vrhovima političkih stranaka koje potpisuju štetne ugovore i preko toga izvlače novac iz javnog sektora. To je uzrok deficita, zajedno sa subvencijama, ne visoke plate ili visoke penzije. Ajde da probamo da spustimo sada priču na lokalni nivo. Konkretno kada se radi o Nišu, u poslednje vreme došlo je nekoliko, onako možemo da kažemo, velikih međunarodnih kompanija. Došla je Jura, došao je Dajtek, međutim i dalje u Nišu ima više od 30.000 nezaposlenih. Da li je moguće da lokalna vlast utiče na rešavanje tog problema? Naravno da jeste, ali ne i poslušna lokalna vlast koja samo sluša centralu u Beogradu. Znači, mi imamo tu situaciju u celoj Srbiji, gde lokalna vlast uopšte ne vodi autonomnu lokalnu politiku, nego mora da sluša koji su interesi stranke u centrali. Mi imamo jednu potpuno drugačiju politiku. Na što konkretno mislite? Pa recimo, u tim slučajevima, onaj ko uzima rekete na tim dilovima, koji su vezani za subvencije, a sve subvencije su na neki način vezani za neke rekete, su centrale. Ja sam to video iz Ministarstva privrede, zaustavio nekoliko njih, podneo krivične prijave o tome. Kad god se deli državni novac, a subvencija je poklon, uz to idu neki dogovori sa onim kojima se daje novac i to pravilo sam video kod svih njih. Pošto je to jedina ekonomska politika, drugim politikama ne možete ni da se bavite. Tako da lokal je praktično sedi tu ćuti, sluša diktat iz Beograda, pa daje građevinsko zemljište, zabadava, oslobađa te investitore, taksi, lokalnih, naknada. Ali mislite da je to pogrešan princip?
To je princ... Da ne govorimo sad tim, o tim reketima. Što znači, to je principijalno pogrešna politika. Znači, politika u kojoj mislite da ćete vući za rukav koje kakve strane investitore da vam dođu ovde i da vam preporode vaše društvo, zanemarujući domaću privredu, je katastrofalno loš potez. A šta bi trebalo uraditi? Ono što treba uraditi je podržati domaću privredu. Ja ne znam da li gledaoci znaju, ali najveći poslodavac u Srbiji su male porodične firme. One zapošljavaju 1.600.000 ljudi, naspram 300.000 u srednjim i velikim privatnim preduzećima. Znači, treba njima omogućiti dobar sistem, ne velikim multinacionalnim korporacijama i bankama, nego malim porodičnim firmama. A to se radi jedan, kroz smanjenje poreskog opterećenja, znači treba smanjiti poreze i doprinose, treba smanjiti birokratsko opterećenje, tako da je administracija lakša, treba pod tri smanjiti kamatne stope u bankama i to osnivanjem garantnog fonda, to je nešto što je bilo i ušlo u budžet kad sam bio ministar, međutim Vučić je od toga odustao, jer onda s druge strane ne mogu da se slikam sa tim stranim investitorima i pokazujem kako delim subvencije i tobože otvaram radna mesta. Za svako tako otvoreno radno mesto mi izgubimo po 2-3 na strani našeg privatnog sektora. To je jedna gubitnička politika. Da vas pitam sad, vi ste nedavno otvorili u Nišu i kancelariju pokreta Dosta je bilo. Spremaju se lokalni izbori. Ko su ti ljudi koji će uopšte voditi vaš pokret na lokalnom nivou? Ajde da ne govorimo samo o Nišu, govorimo i o Vranju, Leskovcu. Pa to su uglavnom novi ljudi u politici. Ima i oni koji su bili u politici, ali koji se nisu ukaljali u politici. Imamo ali kada ćemo da ih upoznamo? Pa otvorena je kancelarija, tu je koordinator, polako se priprema lista za izbore, tako da čim ona bude gotova, bit će i objavljena, imaćemo javni poziv za građane da se uključe, kogod misli da može da pomogne. Mislim da negde je došlo vreme da ljudi vide da političke stranke koje su postojale u Srbiji ne rade posao za građane, da praktično vode računa o svojim interesima i nisu zainteresovani da uvedu red i građani polako preduzimaju korake i uključuju se da naprave promenu sami. Imamo nekoliko principa koji su nam jako važni, od kojih nećemo odustati. Prvi je potpuna transparentnost, to znači da će se svaki mesec za prethodni mesec objavljivati koliko je novca potrošeno iz budžeta, za svaku budžetsku stavku dati spisak pravnih i fizičkih lica koji su dobili novac i okačiti ugovor po kome su dobili novac. I ovo uraditi ne samo za opštinu, skupštinu, većnike, nego i za sve ustanove, javna preduzeća, kulturne ustanove, domove zdravlja, škole i tako dalje u nadležnosti svake od jedinica uprave. Kad postignemo potpunu transparentnost, prostor za korupciju će se značajno suziti, a i novinari neće morati da se ganjaju i koriste poverenika za informaciju od javnog značaja, nego će sve imati na gotovo, pa će moći i javnost da upoznaju sa tim šta radi lokalna samouprava. Drugi princip je sve sistematizacije radnih mesta za čitav javni sektor moraju javno da budu objavljene, sve biografije javno objavljene i sve biografije ovih čelnika moraju da budu dostupne javnosti. Svima koji pristupaju pokret kažemo, preko nas nećete sigurno dobiti posao. Znači, za sva mesta u javnom sektoru moraju da postoje konkursi na koji će se javljati svi građani i to sa strankama ne sme da ima veze. Za stranke su mesta odbornika i većnika i to je otprilike kraj političkih funkcija, nakon toga moraju konkursi. Dobro, ali sve ovo što ste sada nabrojali, teško da možete postignuti iz opozicije. Realno bi bilo da morate da dođete na vlast. Tako je, pa znači naša politika je sledeća. Prvo, nećemo praviti predizborne koalicije, ni sa kim, pošto sve druge stranke već učestvuju i parazitiraju ovakvom sistemu i jednostavno ni jedna od njih nije rekla mi ćemo da prekinemo i prihvatamo ove principe. Znači, ne samo da deklarativno priča neko protiv partokratije, nego morate i da podržite ovaj princip transparentnosti i princip konkursa i načina na koji se biraju ljudi, ali i kad izaberete nekog po konkursu, morate da ga merite posle toga da li radi dobro ili ne. Jer zaista je nebitno, može neko da ispadne na konkursu kao najbolji, a posle se pokaže da ne ume da radi svoj posao. Znači, taj sistem mora da se napravi, to se zove uvođenje reda. Postizborne koalicije ćemo praviti isključivo ako budu poštovani ovi principi, inače ćemo biti opozicija. Znači, nećemo nigde ući u vlast, a da princip transparentnosti, ovo o čemu sam govorio, ne bude nešto što je sastavni deo rada lokalne samouprave. Sad, da li ćemo uspeti negde da formiramo vlast ili ne, to ne mogu da kažem, ali sigurno ćemo se truditi. Pa dobro, ali s obzirom da teško da bilo koja partija koja trenutno učestvuje u vlasti, pošto sve u nekom trenutku bile deo vlasti,
teško da će bilo koja pristati na te vaše argumente. To je sve, to ostavljam građanima na ocenu, znači ako nisu u stanju da prihvate ove principe, treba da imaju neki odgovor zašto ne. Mi mislimo da je to minimum minimuma ispred koga ne možemo da idemo. Mi nismo napravili ovaj pokret da bi se kao druge stranke ugurali u javni sektor i negde sebi našli udomljenje. Mi smo uglavnom ljudi koji već imamo, smo ostvareni, radili smo stvari u životu, nama ne treba taj javni sektor, ali znamo da bez uvođenja reda u Srbiju, ovde život neće biti lep, niti će biti dostojan života za našu decu, zato moramo da se umešamo i da napravimo. Dobro, ali ajde evo samo za kraj, vrlo kratko. Koja je garancija da ljudi koji na predstojećim izborima budu dali glas Pokretu Dosta je bilo, neće taj glas, uslovno rečeno, baciti možda čak Srpskoj naprednoj stranci, jer u slučaju da vi ne pređete cenzus, ti glasovi se ravnomerno raspodeljuju svima koji su ušli u parlament. Tačno, i to nam je jedna od glavnih prepreka koje smo imali na prethodnim parlamentarnim izborima. Dosta ljudi nije glasalo za nas upravo iz tog razloga. Ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje dok ne damo odgovor na to pitanje. Odgovor će biti, preći ćemo cenzus i ljudi će to videti. Ko bude odlučio da nam da pokloni svoje poverenje, videće da ćemo uspeti, jer da vas podsjetim, za prethodne izbore nismo imali nikoga na terenu, znači praktično je cela kampanja bila preko interneta, sad već imamo širok broj i članova, preko 150 članova u Nišu koji plaćaju članarinu i finansiraju pokret na takav način, i s druge strane veliki broj simpatizera, provodimo akcije na terenu i mislim da ćemo sigurno u Nišu, barem uspeti da pređemo cenzus. Podsjećam vas, najbolje rezultate na parlamentarnim izborima smo osvojili u Beogradu, u Novom Sadu i u Nišu. Ništa, pričat ćemo onda naredne godine u ovo vreme, pa da vidimo šta se desilo umeđu vremenu. Hvala što ste bili naš gost. Moje ime je Predrag Blagojević, bila je ova emisija 15 minuta.